Ja ću večeras govoriti možda jednu temu koja onako s jedne strane ima globalni karakter ili nije možda direktno lično izgovorena. Možda se neko neće naći lično u tome, možda hoće. Ali ja verujem da je bitno da naučimo nešto iz toga. Koliko od vas znate šta su gradovi utočišta? Sem Dragana. Zna neko još? Ne znam. Da ih neko ne bi ubio, tako je. Gradovi utočišta. O čemu se zapravo radi? Interesantno je da Sveto pismo govori o tim gradovima, da je Bog zapovedio da se ti gradovi naprave i jako su bitni bili u Izraelu u onom vremenu. Sada, neka vrsta Svete Gore kao kod nas naprave nešto i onda zabegnu tamo i ne može vlast im ništa. Međutim, o čemu se zapravo radilo u Starom Zavetu, to je ono o čemu ja večera želim da govorim, i da razumemo, Stari Zavet je pun slika. I te tipološke slike su bitne za nas, da razumemo zaista mnogo stvari od Božijeg karaktera, od Božijeg srca, ono šta on ima za nas, kako stvari želi da nas blagoslovi. Utočišta. Utočišta su mesta prebivanja ili mesta sakrivanja. I na određeni način svako ima neko svoje utočište u svom životu. Neko beži u knjige, ima svoje utočište, neko beži u filmove, neko u muziku, neko ima utočište u deci svoje, također, imate ljudi koji se nalaze u tome. Ali jednostavno svako od nas ima neku vrstu utočišta u svome životu. Ono što je jako bitno da razumeš, utočište je tajno mesto na kome se ti nalaziš. To nije nešto što će neko drugi videti. To nije mesto na kome se nalaziš sa 2 ili 3 ljudi. Na tom mestu si ti sam. I svako od nas pojedinačno jako dobro zna taj moment ili taj trenutak u kome se ti negde sakriješ od muke u životu, od problema, od svega onoga što ti se dešava i u principu svi mi boravimo na određeni način u nekom utočištu. To je tajno mesto. Sada, ono što je jako bitno da naučimo jeste mi svi čeznemo i želimo pobede u našim životima. I mi smo stvoreni za pobedu, to je ono što verujemo na osnovu Svetog pisma. Sada, definitivno, pobede koje imamo na javnom nivou često puta mogu da budu samo farsa ili fasada, a da smo u stvarnosti unutra u tom samom mestu, tom utočištu u kome se mi nalazimo, u stvari poraženi. Ono što je bitno da naučimo jeste da od naših tajnih pobeda zavise naše javne pobede. Ne naše javne pobede. Znači, to što će neko videti da si ti u životu na nekom području pobede, ne mora da znači apsolutno ništa. Apsolutno ništa. Ono gde je stvarna pobeda u tvome životu jeste u tvojoj tajnosti. Tamo gde si sam, tamo gde niko ne vidi, tamo gde te niko ne čuje, tamo gde ne možeš da pokažeš kako si ti nešto učinio. Samo ono što imaš u skrivenosti, to je ono što stvarno imaš. Ne ono što imaš javno. Javne stvari mogu biti farsa. Tajne stvari, to znaš ti i to zna Bog. I te tajne stvari u suštini su na neki način osnova našega života. Bog prebiva u našoj tajnosti. Bog prebiva u našim utočištima. I On želi da te tu sretne. Bog te sreće na javnom nivou. Kad dođeš na sastanak u crkvu, kad dođeš na molitvu, negde kada razgovaraš sa nekim, Bog te sreće tu. Ali Bog posebno hoće da te sretne na tvom tajnovitom mestu. I On je zainteresovan za tvoje tajnovito mesto. Starozavetni koncept, kada govorimo o mestima utočišta ili gradovima utočištima, je bio povezan
sa zakonom koji je postojao oko za oko, zub za zub. I radilo se o legalnom pravu. Znači, neko je nekom nažao nešto učinio, može biti iz nehata, ali bez obzira što je iz nehata nešto urađeno, ova druga strana je imala pravo da se osveti. Znači, nije se radilo o zlonamernom momentu, nego o grehu iz nehata. Ako bi namerno ubio, mogao si s druge strane, čak i u tim gradovima utočištima, da izbegneš legalno pravo osvete. Prosto si mogao. To je bila situacija. I Leviti su imali 48 gradova. Znači, Bog je levitskom plemenu dao 48 gradova. Od toga zapovedio je da naprave 6 gradova koji su bili utočišta. Znači, nisu svi gradovi gde su Leviti bila mesta utočišta. Šta je to bilo i zašto su oni bili bitni? Prva stvar, bili su dostupni svima. Bog je obezbedio tih 6 gradova i bili su raspoređeni tako da nisu bili predaleko ni jednom plemenu Izraela. Znači, svako pleme je imalo u svojoj blizini jedan grad u kome ako bi neko učinio nešto, mogao je da se sakrije ili da se pomeri. Bili su otvoreni za sve, bez obzira odakle dolaze i ko su. I svaki putnik, i ovo je interesantno, bio sin Izraelov, ili stranac, ili domaći, ili gost, mogao je da nađe mesto u tom gradu. Znači, bez obzira što nije možda Izraelov sin. I sad, ono što mi iz toga učimo, jeste da Isus je došao na ovaj svet, platio je cenu za tebe i za mene. Hrišćanstvo nije nasledna religija. Ti prosto ne možeš sa roditelja da naslediš Isusa. Hrišćanstvo je vera pojedinca, u kome svako od nas pojedinačno ima ličnu dostupnost Bogu. Hrišćanstvo nije parazitska vera. O čemu se radi? Ti imaš ljude koji mogu da se oslone na veru roditelja, ili na veru pastora, ili na veru nekog drugog, trećeg. Evo, ja nemam baš vere, ali bit ću spašen Draganovom verom. To prosto ne funkcioniše tako. Ne može neko da bude spašen na taj način. Ti moraš imati ličnu veru u ono što je Isus Hrist uradio na krstu. Nema ono neko, vidi, zastupnik je samo jedan. Nema svetaca koji su zastupnici za nas. Oni su gore u nebu, imaju svoj posao sa Bogom. Ne možeš doći i moliti im se. I sad onda, Sveta Marijo, sveti ovaj, sveti onaj, moliti za mene. Ja ću biti dobar tebi, stavit ću na tvoju slikicu malo kinte i bit će dobro. To ne funkcioniše tako. Svako od nas dolazi lično Isusu. Isus je uvek dostupan i to je jako važno da razumeš, kao ti gradovi utočišta. Isus Hrist nikad nije zatvoren i on će primiti svakoga komu bude došao u bilo koje doba. I ovo je jako važno da razumeš. Isus ti je dostupan u svakom trenutku, bez obzira u kojoj si situaciji, bez obzira šta ti se dešava, on te čeka i kaže, moja vrata su ti otvorena. Možda su ti ljudi zatvorili vrata, ali Isus ti nikada neće zatvoriti vrata. Bez obzira. Mi bi možda, da se ja pitam, ja bi možda zatvorio vrata mnogim. Ali hvala Bogu da se ja ne pitam. Isus je taj koji odlučuje. Druga stvar, bili su pristupačni svima. Kao što su bili dostupni za sve, bili su pristupačni svima i to iz nekoliko razloga. Prvi razlog je bio zato što su bili vidljivi. I to je interesantna stvar. Bili su istaknuti. Gradovi utočišta su bili istaknuti. Većina od ovih gradova se nalazilo na vrhu planina ili na uzvišicama. I to je interesantno. Bog je to namerno tako odredio. Kuće u tim gradovima, gradovim utočištima, gradile su se od belog krečnog kamena. I kada bi sunce obasjavalo te gradove,
oni bi sijeli. I to je interesantna stvar. Oni bi sijeli. Interesantno je da čak usred noći, pod mesečnim svetlošću, oni bi bili vidljivi. I to na udaljenosti od više kilometara. Zamisli kako je Bog to zamislio. Slika iz Starog Zaveta, gradovi koji su sjajili. Bili su vidljivi svima. Jako je važno da su drugi mogli vidjeti. Šta to tebi i meni govori za naše živote? Jako je važno šta posmatraš u životu. Jako je važno u koju sliku si zaljubljen u svome životu. Šta je ono što vidiš o sebi? Koji deo sebe gledaš? Koji grad posmatraš kao svoje utočište? Svako od nas, posebno ljudi koji su u svetu i generalno, ti imaš modernu kulturu koja jednostavno poštuje sve drugo, samo ne hrišćanstvo, samo ne ono što je Isus Hristos učinio. Imate ljude koji poštuju seks, drogu i rock'n'roll. Oni su zaljubljeni u tu sliku zabave i to je jedino ono što ih interesuje. Imate ljude koji su zaljubljeni, koliko god ovo strašno i glupo zvuči, u depresiju, letargiju i apatiju. Oni posmatraju to u svome životu konstantno i koliko god da im se možda, da im je užasna ta slika, ali oni iz dana u dan stoje ispred te slike u svome životu i ne žele da se odlepe. Neki put nam je mnogo lakše da se prepustimo depresivnosti, da se prepustimo letargiji, da se prepustimo očaju i da kažemo nema ništa smisla, umjesto da podignemo svoju glavu i da pogledamo u pravom smeru. Zato su ti gradovi sjajni. Imaš ljude koji su zaljubljeni ili koji gledaju u bes, gorčinu, agresiju, okult, manipulaciju, dominaciju, kontrolu. Jednostavno ne posmatraju ono što sije ispred njih, a to je Isus. Lična vizija. To je ono što je ključna stvar. To je ključ tog personalnog utočišta. Šta je što u tom trenutku ti stvarno posmatraš? Da li posmatraš svoje nemogućnosti? Da li posmatraš svoje probleme konstantno? Ja ne kažem da treba živjeti nojevski, zabiješ glavu u pesak i ne vidiš ništa drugo. Da ignorišemo probleme. Ne radi se o tome. Problemi su tu, ignorisao ih ti ili ne ignorisao. Tako? Oni neće pobeći. Njih možeš rešavati. Ali ti možeš načiniti odluku u svome životu. Da kažeš, ja ne želim da gledam sliku depresivnog Radovana ili depresivnog Dragana, očajne Anđelke ili Mihajle koja je u letargiji. Ne želim to. Ti nisi stvoren ili stvorena za depresiju. Ti nisi stvoren ili stvorena za promašaj. Ti nisi stvoren ili stvorena za prazninu. I to se dešava upravo u tim utočištima u tvome životu. Lična vizija, ključ personalnog utočišta. Vidimo nevidljive stvari. Šta je ono što vidiš? Da li vidiš potencijal u sebi i u drugima ili vidiš konstantno probleme? Svaka situacija u tvome životu, mom životu, jeste ili potencijalna destrukcija ili potencijalni uspjeh. Ja radije biram da budem osoba koja će gledati na situaciju u životu, ma kako da su teške, kao potencijalni izvor blagoslova. To je tvoja odluka. To je tvoja odluka. To možeš da izabereš. To je utočište u koje možeš da udeš. Ti ga moraš videti, ti moraš videti taj grad na gori da bi mogao da uđeš u njega. Sljedeća stvar kad se govori o utočištima, oni su bili spremni. Ti gradovi su konstantno bili spremni. Vršene su određene pripreme unutar gradova i oko gradova koji su garantovali putniku namerniku da će naći bezbednost i utočište u tom gradu. I ovo je interesantno. Putevi do njih su uvek bili prohodni. Obrađivani su putevi da budu prohodni, da možeš uvek u svakom trenutku da dođeš do njih.
Sveštenici su se starali da putevi koji vode do ovih gradova uvek budu čisti, prohodni i otvoreni za putnike. I to je uloga nas vođa u crkvi. Uloga nije da mi budemo utočišta. Ja ne mogu rešiti probleme nikome. Isus je jedino onaj koji može da reši tvoj problem. Ako dolaziš meni da ti rešim problem, na pogrešnoj si adresi. Ako dolaziš kod Dragana da ti reši problem, na pogrešnoj si adresi. Ili kod bilo koga, put ka njemu je uvek čist. Put ka njemu je uvek prohodan. I nije komplikovano doći do Hrista. Evanđelje je radosna vest. Ili je nešto radosno zbog toga što smo mi hrišćani, ili je sve ovo jedna užasna, loša priča, jedna loša farsa. A mi neki put kao hrišćani uopšte ne izgledamo radosni, jel? Ne shvatamo da boravimo i da možemo da boravimo u utočištu. Nije teška neka filozofija ovo o čemu govorimo, ovo može da razume svako i ovo nije neki skup pravila koje je nemoguće ispuniti. Isus je zapovedio 1.000.001 pravilo. Dođite meni svi koji ste umorni, opterećeni, ja ću vam dati odmor. Kad pogledaš šta on izriče u tvoj život, prvenstveno, nisu pravila, nego te poziva na odnos. Kapije u tom gradu nikad nisu bile zatvorene. I po noći i po danu uvek su bile otvorene. I jako je važno da ti i ja ne otežavamo put drugim ljudima, da ne zatvaramo kapije, to su ono što su farizeji radili. Stvaranje pravila oko zakona, dvostruki standardi, komplikacije, jednostavno da zakomplikuješ evanđelje do te mere da ga niko ne može shvatiti i razumeti. Sledeća stvar, bili su jasno postavljeni znakovi koji upućuju ka gradovima utočištima. I ovo je interesantna stvar, mi danas smo navikli na sve strane na znakove na putu. U onom vremenu, posebno u bespuću Izraela onog vremena, znakovi su bili retka stvar. A Bog je zapovedio da postoje znakovi. Na putevima su bile postavljene ploče na kojim je pisala hebrejska reč miklat, što znači utočište. Znak je bio. Nastojali su da izbegnu svaku moguću zbrku i da jasno usmere ljude na ove gradove. Religija pravi zbrku i konfuziju. Religija pravi zbrku i konfuziju. A znakovi na našim putevima, naših života, u gradove utočišta, u kojima se nalazi Isus, postoje svuda oko nas. Samo je pitanje da li ćeš da gledaš. Sa njegove strane ne postoje nikakve prepreke. I to je ono što je jako bitno da razumeš. Sa Božje strane nema prepreke. Da možeš da dođeš. Put ka njemu je jasno obeležen. I Bog je išao ispred da pripremi put, pripremio ga. Dao nam je Sveto pismo. Onog trenutka kad se mi mašimo nečeg drugog i mislimo da je to drugo znak na putu, mi ćemo definitivno skrenuti sa puta. Sveto pismo je jedini znak koji je Bog poslao na direktan način. Izrekao je svoju reč i rekao, ovo je način. Nije rekao, ovaj pisac je način, ovaj pesnik je način, ova filozofija je način. Malo izmeša jedno, drugo, treće, pa ćeš imati put. Nema toga. Isus je put. Isus je istina. Isus je život. I to ne možeš da tumačiš van svetopisamskog konteksta. Prosto ne možeš. Ti možda filozofiraš o tome, ima ljudi koji kad počnu da filozofiraju o tome Isus je put, pa onda dodaju čitavu jednu plejadu pisaca koji su u paklu, nažalost, i oni onda završavaju tamo. Jedino pitanje koje moraš postaviti sebi jeste da li veruješ u Isusa i da li veruješ samo njemu. Put je pripremljen, put je poznat.
sledi ga. Ja želim samo još nekoliko stvari da kažem. Ili može još malo? Šta znači gradovi ti utočišta? Tih 6 gradovi. To je interesantno. Njihova imena slikovito značenje imaju i odslikavaju ono šta je Bog obezbedio za tebe i za mene u Isusu Hristu. I slušajte sad, ovo su imena tih gradova. Prvi grad je bio Kadeš. I sad prvi grad na jevrejskom znači pravednost. Izaija 64.4, 2. Korinćanima 5. glava 5. glava 21. stih. Drugim rečima, značenje je bilo utočište za nečiste. Ne utočište za čisti. Mi neki put mislimo, crkva je za neke specijalne svece. Ljude koji nemaju problema. To je laž. Neki put dođeš ovdje ispred vrata, stojiš i ono kaže, jao, šta da uđe kad su unutra? Svi su svetiji od mene. Laž. Svako od nas je dobrodošao. Jer svako od nas kada stane pred Boga, bez Isusa Hrista, je nečist. Bez obzira koliko ti misliš da si možda sveti pravedan, pravedan si jedino u Isusu Hristu. Jako je važno da razumemo koncept pripisane i te prisvojene pravednosti Božje. Kada pozicija u Hristu postane tvoje utočište, snaga novog stvorenja, Bog postane tvoja pravednost, ne tvoja dela, to je ono gdje si ti počeo da ulaziš u utočište Božje. Kada skontaš, nema u meni pravednosti. Jedina moja pravednost jeste kao prljava haljina. I jedino Isus mene može da opravda u bilo čemu. Nezaslužena Božja naklonost za svakoga od nas pojedinačno. Onog trenutka kad pomisliš da si bolji od nekog drugog, da li ovde, da li u nekoj drugoj crkvi, da li bilo gde, ti si izašao iz grada utočišta. Druga stvar ili drugo ime jeste Šekem ili ramena. Slika snage, Luka 15. glava 3. do 7. stiha. Drugim rečima, taj grad je bio utočište za izgubljene. Znači, prvi grad je bio utočište za nečiste. Drugi grad jeste utočište za izgubljene. Bog je naša snaga, njegov teret i njegov jaram su laki. On nosi sa nama naše probleme i ti se možeš osloniti na njega. Vera. Kako je taj neki Izraelac koji je napravio glupost, znao da ga tamo negde neće u tom gradu sačekati nešto? On je verovao da je Bog zapovedio nešto i da jednostavno to je tako. On je verom otišao u grad utočište. Treći grad jeste Hebron. Hebron znači zajedništvo. Ili u 1. Jovanovoj 1. glava 7. stih imaš, ali ono šta je taj grad značio jeste utočište za usamljenog grešnika. Znači prvi je bio za nečistog, drugi je za izgubljenog, od kojih sam prvi ja. Treće je za usamljenost. Nađi svoje utočište u zajedništvu. Potrebe se ispunjavaju u zajedništvu. Ali drugi će, tamo ima licemera. A gde ih nema? Aj budu iskreni, gde ih nema? Daj mi jedno mesto gde nema i licemera, idemo svi tamo i ako nema licemera, mi ćemo prvi biti tamo. Ali mi, radići, tamo su licemeri, svi su oni licemeri. Onog trenutka kad ti nekoga prozoveš licemerom, licemer si i sam. Tako je. Kako ga prepoznaš? Ali to je istina. Licemer si i sam. To je onaj moment, ovi su ovakvi, ovi su onakvi, oni su onakvi. Brate, pa, kako si ti došao do toga? To znači da si i ti sam takav. A kako si ti? Kako si ti, da. Hebron ili zajedništvo. Važno je upravo to prepoznavanje tela Hristovog. Sljedeći grad se zvao
Bezer ili tvrđava. Hebrejima 18. glava 2. stih. Utočište za beznadežnog grešnika. Znači imaš ove obične grešnike, imaš malo pogubljene, imaš malo ove usamljene i imaš one beznadežne. Dobra vest za tebe i za mene večeras. Ako se osjećaš kao beznadežan lik, Isus je pripremio grad radosti, grad svetla, grad mira, grad ljubavi, koji se vidi sa vrha. Tvrđava. Jako je važno da izgradiš te duhovne odbrambene mehanizme. Postavi stražu nad svojim životom. I ono za što se boriš je u stvari tvoj život. I u toj tajnosti. Svako od nas se bori za nešto. Sad zamisli, sediš kući sam, u svom tajnom svetu, svaki dan, mnogo češće nego u crkvi. Zašto se ti stvarno boriš? Kad te neko pita, zašto ti stvarno boriš? To je tvoj život. Sa vremenom, novcem, jezikom, očima, nogama, ušima, čemu god, ali to je tvoj život. I možda je beznadežno. Isus ti kaže, imam grad za tebe. Sljedeći grad jeste Ramot, ili visina uzvišice. Efežanima 2. glava 8. stih. Sad, ovo je slika grada za grešnike sa raspadnutim životom. I meraka. Sve gore. I razmislite šta kaže Sveto pismo. Koga je pozvao u svoje kraljevstvo? Pogledajte sebe. Nema među vama. Sad zamislite, ja sam vama to tako rekao, ajde da sam i ja na toj strani, da mi reč Božja kaže, nema vas mnogo ni mudrih, ni pametnih, ni dobrih, ni na dobrom glasu, ali Isuse, pa zar crkva ne bi trebala da bude ljudi koji su pametni, vredni, dobri na dobrom glasu? A Pavle kaže, pogledajte između vas, nema ni jednog dobrog. Ramot ili grad za grešnike sa raspadnutim životom. Kao što postoje negativne utvrde, postoji pozitivne. Počni da utvrđuješ svoj život sa Hristom. Ne posmatraj svoj život bez njega. Nema života bez Isusa. Ako te neko slagao i rekao da je život na nekoj drugoj strani, sad ćeš da živiš život, sad si slobodan da živiš život. Nema života bez Isusa. I zadnji grad, Golan se zvao, radost, ili Golan na Goranskoj visoravni. 1. Petrova 1.8. Ovo je utočište za odbačenog i za prezrenog. Radost Gospodnja je naša moć, kaže reč Božja. Ne sreća. Radost Gospodnja je naša moć. Boravi u radosti Gospodnje. To je utočište pravo za tebe i za mene. To su ti gradovi, njihova imena. I postoje još par sitnih napomena koja ću dodati, koje su bitne u vezi tih gradova. Prva stvar, kada jednom uđeš u taj grad, ne smeš ga napustiti. Ne možeš malo ulaziš. Zašto? O čemu se radiš? Zato što van tog grada postoji legalno pravo da te neko ucmeka. To je bilo tada tamo. Van Isusa đavo ima legalno pravo da uništi tvoj život. Van Isusa, van njegovog utočišta, đavo ima legalno pravo nad tvojim i nad mojim životom. I onog trenutka kad se mi igramo, aj malo da izađemo iz tog grada, pa se malo vratimo, da pređemo onu liniju koja je na jednom fazonu, negativnom, ali ajde, nije baš za crkvu da ga pričam. Ali to je ono što mi radimo. Prelazimo malo, izađemo iz grada, da imamo, hoće li nam se nešto desiti? Hoće li mi nebo pasti na glavu? Pa mi onda nebo ne padne na glavu odmah, pa onda ide malo dalje, pa malo dalje, pa malo dalje, a onda kad ti se sruči, nije ti dobro.
Postoji legalno pravo van grada. Ovo je još drugo važno da razumeš. Zakon je važio u gradovima utočištima ovo. Mogao si da napustiš grad tek kada veliki sveštenik uđe. Tek si tada bio slobodan. Drugim rečima, prava sloboda je povezana sa smrću velikog sveštenika. Naš veliki sveštenik je ko? Isus. On je već umro. To što se ti nalaziš u gradu, ti si u stvari slobodan. Ne postoji sloboda bez svrhe. A svrha postoji samo u Hristu. Isus te čeka, moraš pogledati u njega, zato što je on veći od svakog tvog problema. Nije komplikovano okrenuti se njemu, put je jasan i nisi sam. Ima nas večeras bar 30. Možda i više. A u dobrim danima 45. A kad su gosti tu i 50. Ono što je suština jeste, ljudi, mi smo pozvani da živimo u radosti. Oslobodite to, pustite stvari, pogledajte na Isusa, počnite u svojim tajnim momentima, u svojim utočištima koje nalazite, da imate pobede sa Hristom. Te pobede koje budete tada imali, manifestovat će se u javnosti. I ja večera želim upravo to da pozovem, daj mi zadnje 2 lista. Samo zadnje stvari. Znači, želim da pozovem one koji su izgubljeni, one koji su usamljeni, oni koji su beznadežni, oni koji su pred raspadom, oni koji su odbačeni i prezreni.